Jednog sunčanog jutra Anastasija i Atina krenule su u šetnju kroz obližnju šumu, zajedno sa Mazom. Šumski putić bio je prekriven cvećem, a lišće je šuštale pod njihovim koracima. Kada su stigle do proplanka, pred njima se ukazalo malo jezero. Voda je bila blistavo plava, a oko njega su rasli visoki cvetovi i drveće. Princeze su odlučile da malo pokvase nožice u jezeru i da se prošetaju oko jezera. Maza je trčkala po travi, a one su skupljale cveće i osluškivale ptičice koje su pevale. Odjednom, na drugoj strani jezera pojavio se blagi svetlucevi sjaj među drvećem. Devojčice su zastale i pogledale jedna u drugu. Iz svetlosti su izašla dva predivna bela jednoroga sa svetlucavom grivom u nežnim bojama. Jednorozi su prišli lagano, a Anastasija i Atina su pružile ruke. Jednorog je dotakao Anastasijinu ruku njuškom, a drugi se nagao ka Atini. Ubrzo su svi trčali po livadi, jednorozi, princeze i Maza. Smeh i radost ispunili su šumom. Jednorozi su spustili glave i svetlucavi rogovi su zablistali. Ispod svakog roga pojavilo se srce od svetlosti, znak koje su izabrale princeze. Sunce je počelo da zalazi i vreme je bilo da se vrate. Jednorozi su krenuli ka njima, sada kao i njihovi novi prijatelji. Maza je od sreće trčala oko njih. U dvorištu zamka princeze su svoje nove prijatelje pripremile posebno mesto za spavanje. Letnjikovac okružen cvećem. Smestili su ih unutra i pažljivo prekrile leđa mekanim, šarenim ćebencima. Jednorozi ostali su da spavaju u vrtu pored zamka, a Maza je ostala da bude večera sa njima. Princeze su ih još jednom pomazile pre nego što su otišle na spavanje i pokrile Mazu. Te večeri Anastasija i Atina su dugo šaputale u krevetu o svom magičnom danu. Sada i mi imamo jednoroge, rekla je Anastasija. Prave naše, dodala je Atina. Na nebu iznad zamka zvezde su svetlucale jače nego ikad, kao da čuvaju njihove snove. I tako se završava njihova šetnja. Jedan sasvim običan dan pretvorio se u bajku punu čuda i prijateljstva. Zatvori okice, drago dete, laku noć i slatki snovi.